Profesore, najpre dobrodošao u Pirot, pretpostavljam da vam nije prve, da, baš kao domaćin. Danas ono što je veoma bitno, značajno predavanje za učenike naše tehničke škole, nadaleko poznate po dobrim studentima, tako, ali obnovljivi izvori energije, nešto o čemu se odavno priča, ali koja u današnje vreme posebno dobija na značaju u ovoj ekonomskoj, odnosno energetskoj krizi. Pa jeste, precizno, baš tako, energetska i ekonomska kriza, što bi rekli, znači koja nas je zadesila ovih zadnjih par godina. Pa ideja je bila da je to, obzirom da ova škola je krenula sa jednim smerom tehničara za obnovljive izvore energije, da otprilike nešto i mi sa naše fakultete elektronskog iz Niša damo neki doprinos promociji tog smera, da možda i nastavnike koji su ovde, ali u lokalnu zajednicu na neki način uputimo, da deca koja završe ovde u suštini imaju jedan otvoreni put i ka našem fakultetu, gde mogu neki možda malo viši nivo znanja da dostignu i tako dalje, obzirom da, kao što ste rekli, da je to jedna atraktivna stvar za budućnost, tako da, eto, to je nekakva ideja, da kažem, da sve malo, što kažemo, motivišemo da krenemo u tom smeru. Ne znam da li ste imali neke sastanke u lokalnoj samoupravi sa čelnicima gradske uprave, ali i gradska uprava dosta radi na tome, konkursi su mnogobrojni i da se građanstvo nekako uputi da sve više koristimo te obnovljive izvore energije. Pa nismo imali konkretne sastanke, mada, da kažem, postoji neka saradnja sigurno između našeg fakulteta i gradske uprave. I ja znam konkretno da postoje, da kažem, ti konkursi, odnosno subvencije i sad trenutno ima za solarne panele. Pre toga su bili konkursi za energetsku efikasnost, verovatno će ponovo biti. Tako da, ova priča je, da kažem, multidimenzionalna u smislu da mogu, da kažem, i deca da čuju i da prenesu svojim roditeljima u stvari šta nam treba, šta treba da činimo da sami sebi olakšamo život, znači sada i u budućnosti, eto, to je nekakva ideja. I za kraj, takođe podrška našoj tehničkoj školi, nadaleko poznato i po profesorima i po učenicima, ali eto, i oni konstantno idu u korak sa vremenom, ovaj novi smer prepoznali su značaj toga i uveli. Jeste, jeste. Ja poprilično godina, verovatno do desetak, dolazim ovde i ono što je, da kažem, fenomenalna stvar i što odvaja ovu školu od većine drugih je ta činjenica da upravo idu napred. Znači, uvek idu napred, što je, mislim, evo, gledajte, u opremanju škole i u tim novim smerovima, novim idejama, tako da, eto, meni lično je drago da dolazim tu i da pomognem, da kažem, svemu tome.